evo da snimimo kako je vreme, situacija. Evo je ovde, evo ga Zoki. Situacija je žajem. Gde su i Goca i Bojana da prte ovde malo, šta je ovo? Nikola, moraš da podvikneš kad se vratimo. Nema, oni su izabrali sledeću nedelju, kad se sve ovo otopi, da? Goco, Bojana! Da, da, da. Goca je sad trebalo da se spremamo po ovome, da vidi kako je.